Ono što je uspelo da se uradi, to je da je zamenjena kompletna stolarija na petom spratu, radi se svi krovovi, panel, sandvič paneli, kako se to stručno zovu ljudi, zamenjene su tamo gde je bilo moguće na tehničkom delu. Trenutno se radi rekonstrukcija toplotne hidroizolacije polikliničkog dela. Sa poboljšanjem uslova očekujemo saniranje i krova na petom spratu, odnosno na stacionarnom delu, a trenutno se radi zamena stolarija u prostorijama doma zdravlja koje obuhvata, koje su u sklopu opšte bolnice Pirot. To je ta prva faza energetske efikasnosti. U pripremi je izrada projektnog zadatka za drugu fazu da bismo imali kompletnu projektnu dokumentaciju na osnovu koje bi se raspisivali dodatni radovi. Druga faza rekonstrukcije bolnice trajaće malo duže zato što je potrebno kompletno sve izmeniti i urediti.